Gospodine Đošev, dva premedanja za Vojvodinu, ja sam u prenosu rekao da bi najpravednije bilo, mada u futbolu je pravda relativna stvar, da je makar bilo 2:2, jer su vaši momci pokazali izuzetnu borbenu želju, bili skoro ravnopravni u onom futbolskom delu. Radi se o najjačoj ekipi koja igra ovaj rang takmičenja i sve čestitke. Jeste častan poraz, ali zaslužili ste bar bod. Ja ću samo da se nadovežem na vašu priču, možda ste i rekli, ja se potpuno slažem s vama, upravo tako, rezultat je mogao da bude i nerešen, mogli smo i mi da odnesemo pobedu, ali isto tako ne možemo da kažemo da ovo je udar nije dobro. Radi se od jednoj od najboljih ekipa u ovom. Zrela ekipa, dobro postavljena. Zrela ekipa koja ima kontinuitet u radu godinama, oni su prošli kvalitetnu ligu pionira i kvalitetnu ligu kadeta i mi, znajući to, pružili smo ono što smo u ovom trenutku mogli. Treba čestitati vašim igračima, i želja, i energija, i borbenost. Završnica je nedostajala, a i malo sreće na kraju. Pa fudbal se sastoji od različitih faktora. Mi ono što smo pokušavali da, ne samo da pariramo, mi smo hteli da redosno opustimo od ove divne publike na najbolji mogući način. Nismo uspeli, ali ne treba žaliti. Ono što treba reći, da je prava šteta, dva puta je odlagano, mnogo bi drugačije bilo da se igralo subotom, da je stadion bio pun, gledalci nisu došli, druga je atmosfera bila. Pa upravo tako fudbal se igra zbog publike, zbog ambijenta, međutim, odlaganje, ova utakmica je na dva puta, što ste rekli, odlagana, tako da smo mi u jednom periodu imali tri utakmice za 7 dana, a onda 15 dana na jednu utakmicu. I to je sigurno, mada ne mali bi, pazite. Ono što smo danas pružili, to je naša u ovom trenutku maksimum. Budite ponosni, imate dobre igrače, imate dobru atmosferu, imate dobar tim, imate dobre gledalce. Hvala, hvala.